Zadrugari razapeli Milicu, Karić opleo po njenoj vezi sa Mensurom, gledaoci su imali prilike da glasaju za najlicemernijeg zadrugara. Treće mesto je zauzela Milica Veselinović, a Fran Pujas je ustao, kako bi prokomentarisao ovu situaciju. Ti dosta toga dobrog pružaš, ali si je ugušio. Ti nju gledaš, dok ona kuva, ona ide u pušionicu, ti ideš da sedneš, to je gušenje. Ona je mlada devojka, puca i kreće da vrišti u zadnje vreme. Možda neće namerno da ga diskvalifikuje, ali ne zna kako da ispolji bes. Daj joj malo prostora, to nije normalno ponašanje. Nisam rekao da ga mrziš, ali to gušenje će to stvoriti. Pusti je da diše, neka se malo druži, govorio je Fran. Nju ne bi gušilo da je to prava ljubav, dobacila je Tara. I da je prava ljubav, neko da te čeka ispred WC, a jel to ne bi smetalo? Sve te situacije, kad ti kaže da se pomeriš da te vidi, kad izađete hoćeš je pratiti kod frizera. Treba da ima vremena da se druži i da ima vremena za sebe. Ti vriskovi su počeli biti ono, nastavio je Pujas. Reč je dobio Stefan Karić. Prišao sam danas sa Mensurom kad se desio sukob sa Markom, dopustio je malo više neke stvari i ona može da radi sad neke stvari. Sve je to lepo da se on bori za nju u salonu i da je gura, ali za neke druge stvari izgleda kao da se osilila. Što se tiče ovoga što je rekao Fran, ima i toga, kao da se davi u toj vezi i ne može da nađe ventil, rekao je Karić. Njega ljudi mrze zbog tebe, mene je uvredio jer sam vređao Milicu, dodala je Simova. Ne želim da moj osmeh bude pogrešan, ne želim da se bilo šta pogrešno shvati. Ne želim da stvaram probleme u našoj vezi i to će tako da bude, dok ne budem izašla. Ja ću da se borim, pravdala se Milica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.